Evolucija tehnologije i naučni napredak u elektronici je samo model. Tako bi trebalo da bude svuda, ali ovo ne postoji. U nekim oblastima postoji napredak, ali je potreban isti napredak i u drugim oblastima. Biomedicina, energetika, transportne tehnologije, sve vrste, ne samo na putevima. Letenje, sve vrste tehnologija svemirskog transporta. I ovo je trebalo da napreduje i evoluira na potpuno isti način. Ali mi ovo ne vidimo. Ovde. Postoje i društvene oblasti, odnosno organizacije društva. Takođe imamo prilično jednostran model i on se ne menja mnogo. Ovde. Ali u stvarnosti sve se mora promeniti. Odnosno, sve treba da napreduje, da ide po zakonu akumulacije prethodnog iskustva, analize, stvaranja novog, savršenijeg aparata, tehnologije, metoda i dalje, korak po korak.